Pirotski radnički u prolećnom delu prvenstva Srpske ligi istog poput kaznene ekspedicije. Beli su juče na gostovanju u Pukovcu savladali stojmenu ekipu sa 6-0. Golgete Raca Stojković postigu u prvom poluvremenu četiri gola, a u nastavku utekmice mrežu domaćeg tima zatresli su i Stanković i Ćirković. Pošto je Temnić u Nišu igrao nerešeno 2-2 sa ekipom Car Konstantina, radnički sada na čelu tabela ima pet bodova prednosti u odnosu na Varvarince. U sredu se igraju susreti vanrednog 28. kola. Radnički dočekuje od 16 sati i 30 minuta ekipu Dubočica iz Leskovca. U 25. kolu zone Jug jedinstvo je u subotu u poraženo od budućnosti sa 4-2. Golove za Novomalce postigli su Luka Filipović i Mančić. Tanas Korajić je na svom terenu poražen od lidera prvenstva ekipe Vlasin iz Vlasotinca 1-3. Jedini gol za naš tim postigao je Ignjatović desetkovane povredama, senjorki ženskog futbolskog kluba Jedinstvo poražene su u Kruševcu od napretka sa 4-0. U razvojnoj ligi Jug mlade futbalerke jedinstva igrale su u Nišu nerešeno 1-1 sa ekipom Mašinca. Gol za naš tim postigla je Milica Popović. U 18. kolu prve ligi Istok rukometaši Pirota poraženi su na gostovanju u Ćupri od radničkog rezultatom 36-23. Narednog vikenda Orka Pirod očekuju Halike ekipu Vlasutinca. U predposljenjem kolu regionalne lige Sever futsal klub Irgos i u Halike pobedio ekipu Gurgusovci iz Knjaževca sa 13-4. Golove za naš tim postigli su Potić, Osmanović i Stojanović po dva, Ilić, Stojić, Mić, Čirić, Mitov, Jovan i Vladimir Petrović po jedan gol. U posljenjem kolu futsaleri Pirgosa igraju Beloj Palanci sa ekipom Babušnice. Naš tim će se naredne godine kao prvak ove lige takmičiti u trećoj ligi Istok na prvenstvu države u kickboksu koje je održano u Beogradu, piroćanac Saša Nikolić iz kickboks kluba Pirot osvojio je titulu prvaka u disciplini low kick u konkurenciji juniora preko 91 kg. Nikolić se okitio zlatom pošto mu Ivanović predao finalnu borbu. Na istom takmičenju predstavnici kickboks kluba Crna Kobra osvojili su dve medalje. Dušan Sokolović kadet, srebro u kategoriji do 67 kg, Aksenija Milović juniorka bronzanu medalju u kategoriji do 56 kg u disciplini low kick.